Možemo biti ponosni onim što smo kao zemlja i Beograd postigli u poslednjih nekoliko godina povodom položaja žena, ali je važno da na današnji dan svim ženama pošaljemo poruku da nisu same i da je grad uvek tu za njih i za sve što im je potrebno u ostvarivanju prava, kažu u gradu. U sigurnoj kući ističu da bez pomoći grada ne bi mogli da opstanu. Smatraju da je najvažnije da štićenice te ustanove povrate samopouzdanje. Jer one su godinama trpeći nasilje izgubile poverenje u sebe. Znate, kad vam neko stalno priča da ste loši, da ste ovakvi, da ste onakvi, da ste nesposobni i ne znam već šta sve, onda ti vremenom počneš u to da veruješ. Mnogo je važno da one shvate da su one podjednako kvalitetne kao i sve ostale žene, da one imaju i nadu i šansu i mogućnost da svoje živote usmeraju u potpuno drugom pravcu, da ne zavise ni od koga i ni od čega i da mogu da pogledaju u ovo plavo nebo danas i da kažu što je ovaj život lep. Nema prave nezavisnosti i nema pravog, da kažemo, ostvarivanja prava bez ekonomske nezavisnosti. Znači, poslodavci da zaposlite žene iz sigurne kuće, jer da bi žene stvarno mogle da se bore ka svom putu dalje nezavisnosti i poštovanju svih prava, potrebno je da budu ekonomski nezavisne, da samostalno zarađuju, tako da je negde poruka i za poslodavce, znači da se što više zapošljavaju žene iz sigurne kuće. Iako su žene formalno ravnopravne s muškarcima, samo postojanje sigurne kuće pokazuje da suštinski još moramo mnogo da uradimo kako bi žene bile potpuno ravnopravne, kaže Vesić. Mi pripadamo društvu koje su žene dobile pravo glasa 30. godina pre mnogih žena u EU. Pripadamo društvu u kome je vojska dodeljivala činove ženama prva u Evropi, ali još uvek nismo uspeli da postignemo da svi budu potpuno ravnopravni. A to znači promena mentaliteta, to znači promena navika ponašanja, a to je uvek najteže. I zato pred sobom svakog 8. marta treba da se podsjetimo kakvi su novi zadaci pred nama, a to je da svakim danom, a ne samo 8. marta, konkretno pokazujemo da svi članovi i sve članice našeg društva, bez obzira da li su žene i muškarci, treba da budu potpuno i u svemu jednaki. Žene u sigurnoj kući dobile su na poklon cveće i čokolade, a deca vaučere od po 5.000 dinara za preuzimanje igračaka u jednoj poznatoj kompaniji.